papelão. Prevencija je uvek bolja nego lečenje. Ukoliko svakog dana pranju zuba posvetite samo nekoliko minuta, bit ćete pošteđeni bola i dugotrajnih stomatoloških tretmana. Redovne kontrole postaće veoma prijatne posete vašem stomatologu. Gledate Važne stvari. Ostanite uz nas. O pravilnoj oralnoj higijeni, plombama, parodontozi, implantima i mnogim drugim stvarima razgovarat ćemo danas sa doktorom Ivonom Bjenjaš-Zdravković i glumicom Bojanom Stefanović. Dobar dan i dobrodošle. Dobar dan. Pa hajde za početak da vidimo koliko naši sugrađani vode računa o svojim zubima. Prema poslednjim istraživanjima Instituta za javno zdravlje Batut, broj poseta stomatologu opao je za 50%. Kod zubara ide samo 30,7% građana, radi kontrole zuba 15,1, a ni jedan svoj zub nema 9,3% ljudi. 25% odrasle srpske populacije nema više od 10 svojih zuba. U osnovnu školu sa zdravim zubima kreće samo 19,74% dece. Više od 60% nacije ne pere zube svaki dan. Najnemarniji u higijeni zuba su stanovnici istočne Srbije, gde zube redovno pere 31% stanovništva. Polovina Srbije zube pere češće od jednom dnevno. Ivona, zašto su rezultati ovako loši? Ima li to možda veze sa cenama po privatnim ordinacijama? Pa, što se toga tiče, mislim da ima veze sa cenama, posebno sad kada više nije sve besplatno, kako smo navikli da bude svojevremeno. Ali mislim da prevashodno ima veze sa tim što naš narod je jako lako zanemaruje svoje zdravlje u svakom aspektu i ima negde potpuno pogrešne prioritete, bar što se tiče života i zdravlja. I ono što je najvažnije od svega je to što su nam deca potpuno neprosvećena što se tiče pranja zuba, higijene, usne duplje i koliko je to zapravo bitno za život. A cene igrali ulogu tu, obzirom da mogu da se obrati državnim institucijama? Pa u principu su sada cene izjednačene i u državnim ustanovama i u privatnim ustanovama, tako da se masovno ljudi zapitaju kada dođu u neku državnu ustanovu i onda kažu dobar dan, ja došao da izvadim zub, dobro, izvadili zub, dobro, sad 750 dinara, zašto? Jednostavno nisu navikli ništa da plaćaju i negde nisu pripremljeni na to. A da li ima možda razlike u materijalima koje koriste privatni stomatolozi i državne ustanove? Pa ne mogu. U današnje vreme kad se već sve plaća i državno i privatno, koriste se negde slični materijali. Naravno, kvalitetni. Privatnici u svakom slučaju potenciraju to, znači stavljaju akcenat na kvalitet baš njihovih materijala, ali i u državnim službama se isto koriste slični materijali. Bojana, da li ste vi mogli da pretpostavite da Srbi ne vole da peru zube? Pa, volela bih da kažem da nisam, ali mislim jesam, zato što to što je pomenula doktorka, mi svi, nažalost, imamo neke mnogo važnije uvek stvari u životu, nego da se malo više posvetimo svom zdravlju u svakom obliku, pa to je onda sigurno i slučaj i sa oralnom higijenom. Recite mi, Ivana, da li možda, Ivona, da li sada ljudi više koriste blagodeti anestezije nego što su to činili ranije? Jo, što se tog pitanja tiče, pravo da vam kažem, mislim da i dalje beže od anestezije, posebno starije generacije. Zašto? Pa nekako sve je stvar neke navike, inercije i ljudi su navikli da idu kod zubara, da tamo mora da boli i onda dođu i to je što je. Mada mlađe generacije ipak više traže anesteziju nego starije. Bojana, što se tiče vas, da li ste nekada imali strah od stomatologa kad ste bili mladi ili možda sad? Pa, na sreću nisam, ali ja sam ovako imala jednu verovatno pomalo specifičnu situaciju, a to je da sam stvarno
zahvaljujući verovatno genetici i prirodi imala prvi kvar sa 17 godina, tako da nisam ni imala priliku verovatno onda kada većina ljudi navata straha, to je u tim nekim dečijim godinama kada malo drugačije posmatrate sve stvari, verovatno nisam imala prilike, tako da već sa 17 godina kada sam popravljala te prve kvarove i onda sve nadalje. Da ste odrasli bili? Pa da, nisam nikad imala nikakvih. Ivona, da li možda genetika igra tu važnu stvar? Pa, genetika ponajmanje igra. Mislim, igra ulogu. Bitno je da to bude kvalitetan materijal od koga je napravljeno, ali najvažnije je da se taj materijal održava. Kao i kola. I stojadin će da služi isto kao i Mercedes 30 godina ako ga održavamo. Ono što je najbitnije, znači, to je da se zubi redovno i ispravno. Prevashodno ispravno peru. I jako je bitno, znači, način ishrane. Što znači da nikako ne otići u krevet na spavanje pre nego što se opere zubi. Naravno. A to je, pretpostavljam, u 98 slučajeva linija manjeg otpora. Da. Nastavit ćemo razgovor posle reklama. Danas razgovaramo o higijeni usta i zuba i o svemu onome što nas čeka ako to ne radimo kako treba. Ivona, do kojih se bolesti može doći ukoliko baš nismo redovni u higijeni zuba? Pa prevashodno dolazi, znači, do bolesti koje se javljaju unutar same usne duplje, odnosno do karijesa i parodontopatije kao dva najčešća oboljenja kod ljudi. Usled toga dolazi vremenom i do gubitka zuba. Kada se izgubi i jedan zub, dolazi do poremećaja funkcije žvakanja i funkcije okluzije, odnosno zagrižaja, a samim tim dolazi do opterećenja i viličnog zgloba, koji počinje da trpi taj nesklad, odnosno taj ispad iz ravnoteže usled toga što fali jedan zub i poremećena je okluzija. A kada trpi vilični zglob, onda se javljaju i neki simptomi koji su potpuno opšteg karaktera, glavobolja, bol u vratu, tako neki, onako, neki potmuli bolovi koje ljudi jako retko povezuju uopšte sa nekim problemom u usnoj duplji. Posle toga, usled gubitka zuba, dolazi do toga da se sam zalogaj, odnosno hrana koja se unosi, mnogo slabije žvaće, a varenje hrane počinje još u usnoj duplji tokom žvakanja. I kada to varenje ne započne onako kako bi trebalo u usnoj duplji, onda jedan nesažvakan dovoljno zalogaj odlazi u digestivni trakt i tu dolazi i do nekih poremećaja u digestivnom sistemu. A ako zub i ne ispadne kojim slučajem, onda ostaje karijezan i može da napravi tu problem usled nakupljanja bakterija koje su odgovorne i za sam karijez, a takođe može da se formiraju određeni lokusi ispod zuba koji su zapravo žarišta u organizmu koja egzistiraju, a mogu da seju bakterije po celom organizmu i da izazovu mnogo veće probleme i sa srcem i sa zglobovima. I sve su to neki simptomi s kojima ljudi su u principu navikli da žive. Znači, bude se i dobro danas tako kako je, tumoran sam, boli me ovo, boli me ono. A kada bi možda malo samo poveli više računa i o tom segmentu zdravlja, možda bi se malo bolje osjećali. Možda bi se malo bolje osjećali. Bojana, rekli ste da, eto, kasno ste krenuli kod stomatologa. U tom smislu, pretpostavljam da niste imali nekih ozbiljnih problema. Pa, nisam imala nikakvih ozbiljnih problema. Jedinu stvar koju bih kao mogla da navedem kao nešto što je veći neki zahvat, zbog manjka mesta u vilici sam vadila sve 4/8. I imala sam na jednom mestu, znači tu gde je izvađena jedna osmica, ali to je s mojom krivicom, ne znam kako se to zove, da li neka upala... Alveolit. Alveolit. Da, alveolit. Ili ne znam kako se to zove. Zato što, naravno, da je meni moja draga zubarka rekla, pošto je to bilo u zimskom periodu, pazi kad ideš napolje, stavi šal, nemoj da pričaš.
a mi smo sticam okolnosti vrlo brzo, možda par dana posle toga ili dva dana, imali gostovanje u Novom Sadu sa predstavom i čekajući naravno da počne predstava, špartali smo tamo Zmajovinom i ja naravno usta nisam zatvarala. Niste poslušali? Mislim, stvarno nisam mogla sve vreme ćutim, bez obzira što moja koleginica, to se baš sećam, draga Ljilja Blagović, stalno podsećala: Bojana, nemoj da pričaš, Bojana, pazi. Naravno, je onda se to meni desilo i tu sam nešto držala neke trakice. Nije to ništa bilo strašno, mislim, bilo strašno, malo je bolelo i tako. Mislim, jednom sam imala neku upalu živica. Nekad se ne zna zašto je nastao veolit, tako da je to potpuno nije. Da, nisam možda ja samo krivan. Dobro, na sreću niste imali ozbiljni problem. Da. Neka tako i ostane. Da, da. Naša ekipa posetila je kliniku za parodontologiju i čujemo šta nam je o ovoj bolesti ispričao doktor Zoran Aleksić. Parodontalna bolest je zapaljenje tkiva koje drži zube stabilnim. Ukoliko se dozvoli formiranje plaka na zubima, toksini koji proizvode bakterije dovode do zapaljenja desni. Ova rana faza parodontalne bolesti zove se gingivitis i ona je reverzibilna. Ukoliko se ne leči, gingivitis se može razviti u parodontitis. Na nastanak i razvoj parodontopatija na prvom mestu odgovorna je loša oralna higijena, kao i mnogobrojni drugi faktori među kojima je dominantan nasledni faktor. Ako govorimo o rasprostranjenosti oboljenja parodontalnih tkiva među polovima, možemo reći da češće oboljevaju osobe ženskog pola, jer postoje oblici, teži oblici parodontopatije, pre svega kod mladih, mi ih nazivamo agresivnim parodontitom i u tom slučaju dominantan je nasledni faktor i najčešće se radi o osobama ženskog pola koje su ugrožene. Parodontopatija se može javiti u prepubertetskom periodu, ali je najčešća kod odraslih osoba. Najveći problem s kojim se mi susrećemo na klinici za parodontologiju i oralnu medicinu Stomatološkog fakulteta jeste pre svega pojava parodontalnih bolesti kod mladih. Radi se o agresivnoj formi parodontopatije koju prati obimno razaranje vilične kosti, a kasnije sledi gubitak većeg broja zuba. Rešenje problema parodontopatije nalazi se u preventivi. Nije problem u izboru zubne paste, niti zubne četkice. Problem je identifikovati da li osoba pravilno pere zub. Konkretno mislim na profesionalni pristup preventivnom programu, to jest da pacijent mora ići redovno na kontrolne preglede, da stomatolog odredi i uputi pacijenta, odnosno edukuje pacijenta o pravilnom održavanju oralne higijene. Rešenje se nalazi u redovnim kontrolnim pregledima koje vrši nadležni stomatolog. Ivana, kako se ispravno peru zubi i koliko ih često treba prati? Donala sam ovdje aparaturu, veštačku aparaturu da pokažem, pošto mislim da je to stvarno najbitniji segment oralne higijene. Hoćete da vam pokažete dok pričam? Da, se zubi ispravno peru. I to je ono što ja u principu u svojoj praksi se trudim svakom, znači prvom posetom da pacijenta edukujem kako da pere ispravno zub. Postoji sad, naravno, u teoriji mnogo različitih praksi pranja zuba, tehnika pranja zuba. Ali ona koja se najčešće koristi i koja je onako sveopšte prihvaćena je neka kombinovana tehnika pranja zuba, a sastoji se u tome da prvo četkica mora da bude, ne sme da bude ovako. Ne sme da bude razbarušena. Znači sva razbarušena, onda je treba zameniti. Drugo, četkica se postavlja od gornje vilice, se kreće pod uglom od 45 stepeni na spoljašnju stranu zuba. Tu se vrše vibracioni pokreti, znači levo-desno, između desni da uđe, između zuba da uđe vlakna četkice i onda se taj sadržaj koji se tu nalazi spušta na dole. Gornji zubi znači na dole, donji isto pod uglom od 45 stepeni na gore. Ono što je bitno je da svaki zub pređemo 5 do 6 puta. Četkica zahvata dva zuba, znači onda se pomeramo za dva zuba i isto tako spuštamo na dole i ovde na gore. Kada dođemo do prednjih zuba, isto, znači to se ponavlja celim putem.
s unutrašnje strane. Malo, mislim, cijela tehnika je malo komplikovana i onako nezgodna je za onoga koji je prvi put odlučio da baš lepo da baš po testu. Pa Bojana baš rekla da je nije jasno. Ja nekad sam bila klinka, naravno, pošto smo redovno imali te sistematske i dolazili su nam zubari u školu. Meni nikada nije bilo jasno, i valjda što su nam usta kad smo mali tako mala, kad doktori objašnjavaju to, se kao staviš četkicu pa od ozgore povučeš na dole, pa staviš četkicu. Meni ušte nije bilo jasno kako ja to mogu da izvedem, jer mi deluje to nemoguće. Sve sam mislila, treba će mi nešto, kako sad ja odignem usnu, pa šta? Dok malo, u stvari, što kažete, se ne uđe u što. Ispred ogledala možda i negde najlakše. Jer kao logično nam je uvek ono što trljaš levo desno, to ti je. Što nikako, recimo, ne valja. I s unutrašnje strane, znači isto pod uglom od 45 stepeni i nadole, s tim što prednje zube ne možemo pod uglom od 45 stepeni ovako nikako, nego se oni peru nekom ovakvom metodom. Ove površine grizne se peru klasičnom ribaćom metodom. Najlakšom metodom, sveopšte korišćenom. Obavezno se peru nepce i jezik koji je meka, znači za bakterije, pošto je sav u tim nekim brdima i dolinama od ovih. A koliko dugo vremenski? Minut, dva i po? Evo, dva minuta. To je, znači, za decu je ovo potpuno otkrivenje. Baš sam ja kupila svom detetu. On kad ide da spava, samo dođe do ovoga i kao, mama, pusti. Satić. I onda pustimo satić i onda on mulja tu četkicu. Što se deci tiče, onda je jako bitno da oni samo imaju svest o tome negde koliko to traje. Oni to ne rade pravilno u nekom uzrastu od 4, 5, 6, 7 godina, ali vremenom, ako se na tome insistira, naučit će. Jako je bitno, znači, oprati jezik, takođe desne i obraze. Posle toga treba koristiti konac, naravno, i ono što sam ja ostala zaprepašena na fakultetu, a to je spoznaja da osnovno sredstvo higijene zapravo nisu četkica i pasta, iako svi mislimo su četkica i pasta osnovno sredstvo higijene, nego su četkica i konac. A pasta je samo pomoćno sredstvo higijene koje, eto, ima tu funkciju osvežavanja nekog abrazivnog malodejstva u današnje vreme kao i izbeljivanja. To manje, ali trude se. Bojana, sad vama jasnije. Recite mi, da li su naši školarci dovoljno edukovani u ovom smislu? Naši školarci nisu edukovani uopšte. Ja sam baš pričala ovih dana, spremajući se za emisiju, sa našim školarcima, apropo toga da li oni nešto znaju, da li njima neko nekad nešto kaže u sistemu edukacije. Sve se svodi na puk odlazak kod zubara, na sistematski pregled i eventualno popravke zuba. Niko, znači, za 8 godina osnovnog obrazovanja ne može da izdvoji 45 minuta da to i deci zapravo zaista pokaže kako se peru zubi, i deca masovno i ne znaju kako se peru zubi. To je ono što je najstrašnije. To je samo jedan školski čas potrebno. Da, to je samo jedan školski čas. Nije ni školski čas, to je 15 minuta da se svakom eto priđe nešto malo, se objasni i kaže. U Švedskoj, ja se izvinjam samo još da vam dam primer. U Švedskoj, kad sam bila pre 98. znači sad će uskoro 11 godina, bila sam kod kolega na nekoj praksi, nijedan moj kolega tamo nije imao ni jednu plombu u glavi. Mene je bilo sramota, još sad sam ja bila puna amalgama i nekih plomba koje meni mama još stavljala, pošto mi je mama isto stomatolog bila. Pa preventivo. Znači, preventiva je grana stomatologije najrazvijenija u tim skandinavskim, uopšte u razvijenim zemljama je preventiva ta koja je osnovna, i onaj ko u preventivi se ne pokaže kao redovan, kao neko ko ide dva puta godišnje kontrole, on snosi posledicu u vidu troškova svog neodgovornog ponašanja i, znači, troškova lečenja. Bojana, da li vi vodite računa kada birate četkicu? Da li je to meka, tvrda, govora? Birate pastu posebno? Da, pa ja, naprimjer, što se pasti tiče, sad da ne reklamiram, koristila sam u najvećem delu svog života, ajde da kažem, jednu tih najpopularnijih, stalno nas bombarduju s tim reklamama, a onda sam sticem okolnosti, jer te nije bilo, probala jednu drugu
koja je 100 puta bolja, mislim, bar meni tako deluje. Pa sam prešla na tu, a što se četkice tiče, da, vodim računa i uglavnom je to neka srednja, znači srednje te tvrdoće, a ja sam jako zadovoljna, nisam sad poslednji put našla u prodavnici, ali, na primjer, ona što pulsira, ne znam kako se sad baš našla zove. Da, pulsira, ima kao mali aparatić u sebi. Pa ona se, nije, znači nije onaj aparat što je priključen. Nije vibrirajući, nego je samo malo izaziva cirkulaciju. Da, to mi jako mi prija i ja imam neki utisak da su mi još čistiji zubi od toga. A kako biramo u stvari? Kako da znamo koju da izaberemo četkicu? Pa, u principu, tvrde četkice bi negde trebalo izbjegavati, baš zbog toga što mogu da naruše zdravlje desni. Tako da se preporučuju neke meke četkice, mada ja konkretno najviše volim neku srednju tvrdu četkicu. Nisam pristalica baš četkica na baterije, zbog toga što one nikad ne mogu da odrade ono što mi možemo ručno da odradimo, ali da postižu bolji efekat u poliranju, to je svakako slučaj. S tim što ja moram da kažem, ja ovu četkicu ne koristim, kao ono kad vi na filmu vidite, pa sad, to nije četkica koja se pomera. Da, to je obična četkica, koja je samo malo, znači vi sve njom radite isto što i običnom četkicom, samo ona još dodatno. I meni to uvek mi je na filmu delovalo, kad gledam u nekim filmovima, meni to delovalo besmisleno, ono kao sad oni drže četkicu, a ono što sam radi. Pa mislim, ja mislim da to delo mi je da to baš nešto ne funkcioniš. I još je eventualno bitno, sad ih sve manje do duše viđam, ali bile su baš popularne jedno vreme četkice koje na vrhu imaju ovako kao izbučenje, pa onda se spušta dole. Malo su kaskadne, ja? Da, malo su kaskadne. Te su bile mnogo nezgodne iz razloga što kad peremo posebno ove bočne zube, mi ne možemo zapravo da zavučemo četkicu ovde, u ovaj deo, iz razloga što kad otvorimo usta, onda dođe ova vilična grana, se otvori i onda je ovde ovaj prostor jako uzak. I te zube u principu treba prati sa polu zatvorenim ustima kada je ta vilična grana na svom mestu. A ako još ima dodatno to izbučenje, onda je još teže. Mnogo treba prostora. A pri izboru paste, da li treba tu voditi računa, obzirom da ste rekli da u nekom smislu deluju osvežavajuće? Ali šta sa onim i onim pastama koje su sve popularnije da vam odmah izbele zube? Da. Pa ništa. To su trenutni efekti, jel? To su trenutni efekti i ta nijanse na kojima one mogu da funkcionišu su 1, 2, 3 slabiji su efekti od nekog profesionalnog izbeljivanja zuba i izbeljuju, ali manje toliko vidljivo. Ja iskreno da vam kažem nešto, uopšte to ne primećujem, kao ja bih pre rekla da one održavaju možda nešto minimalno, ali to stvarno, što kažu, pa sad kao imate onaj ovaj... Ja tek da ne uvredim proizvođača, ja isto mislim. Ne, nećemo. A recite mi, Lin, postoji neki sastojak u njima koji nije dobar? U pastama u principu postoji mnogo, kao i u svim kozmetičkim sredstvima. Se ne lažemo, ima sijaset sastojaka koji su donekle toksični, da. Ali tako to nekako opet prolazi pored nas i mi to tako prihvatamo zdravo za gotovo. Svi treba da peremo zube sodom bikarbonom. A koje da koristimo onda u tom smislu? Pa, koje su u prodaji sad. Možemo i sami da ih napravimo. Osnovno sredstvo higijene su četkice i konaca, sad sve ostalo. A šta je sa vodicama za ispiranje usta? Evo, nedavno se pojavio članak u novinama da su one kancerogene i da ih uglavnom koriste ljudi koji puše, ne bili osvežili dah. Pa to sam, i ja sam isto pročitala i raspitala sam se još dodatno, pošto sam ja baš skoro kupila, nisam imala praksu da koristim za ispiranje usta vode. I saznala sam zapravo da je u Australiji to prvo došlo se prilikom istraživanja do tog zaključka da su kancerogene i to iz razloga što se u njima nalazi veliki procenat alkohola, etanola, ali to ne alkohola koji, mislim, sličan procenat kao u pićima, ali
razlika između pića i vode za ispiranje usta u tome što se piće probuta. Probuta se, ovo ostaje. A ovo ostaje, znači, unutar usne duplje. Mi tu mućkamo i mućkamo i to se sve lepi na sluzokožu i sluzokoža tu u principu dosta strada. Tako da se procenjuje da kod ljudi koji ne puši i ne piju, mogućnost pojave karcinoma nekog od usnog, nekog elementa usne duplje je 4 do 5 puta veća kod onih ljudi koji redovno koriste vode za ispiranje usta. U stvari voda za ispiranje manje ne šteta ako se malo probuta. Ako se malo pobije, kao da se koristi kao aperitiv. Recite mi, šta je sa onim nekim narodnim preporukama oko lošeg zadaha, jel? Grickanje zrna kafe ili peršuna? Da, pa... Ima li to istina ili zaklada? Pa ne znam, ja mislim, ono što iz ličnog iskustva znam, to je da kafa u principu služi kao dobar apsorber loših mirisa, bar u frižider smo stavljali kao kafu, pa onda to skuplja neke mirise. Tako da verovatno po sličnom principu radi. A peršun isto znam da... Ono što je zanimljivo, recimo, da azijski svet, muslimani, posebno muslimanska zajednica, koriste nešto što je sad Svetska zdravstvena organizacija prihvatila kao jednu vrlo dobru stvar u oralnoj higijeni, a to je štapić za žvakanje. Misvak se zove. Napravljen je od kore arak drveta i funkcioniše po principu da se, eto, jednostavno žvače. Priča se da je i Muhammed svojevremeno žvakao dok je šetao zemljom. I muslimani su to masovno prihvatili i po nekim istraživanjima koja su obavljena, ispostavilo se da baš ta kora drveta od koje se prave ti štapići je puna nekih dobrih sastojaka od fluorida, pa ne znam, tih nekih abrazivnih sredstava, antibakterijskih, astringentnih, baš i onako, i čak se smatra da do nekog može da zamenja, da je dobra isto koliko i pranje četkicom i pastom, ako ne čak i bolje. A da li je uvek razlog neprijednog zadaha iz usta oralna nehigijena? Naravno, ili... nije. To ima mnogo. Znači, jedan od razloga je i pojava karijesa, parodontopatije i nakupljanja tih nekih plakova u ustima i uopšte raspadanja tkiva u ustima. A može da bude još druga neka sistemska oboljenja, želudac, tako, uzrok razloga, uzrok pojave lošeg zadaha. Da, petorek, sorry. Eto, sad ćemo malo da prošetamo, da odemo do sveta, makar i putem televizije. Budući stomatolozi u Japanu popravku zuba vežbaju na robotima. Kako to izgleda, vidit ćete u zanimljivostima koje slede. Studenti stomatologije svoje greške mogu da proveravaju na robotizovanoj lutki i simoroidu koju su napravili Japanci. Čim zubar uradi nešto pogrešno u ustima robota, on jaukne. Robot je inače napravljen po ugledu na ženu, a neobično je što ima ugrađene senzore i u grudima, pa reaguje ako se budući stomatolog tokom rada previše osloni na pacijentkinju. Običan dijamant nalepljen na gleđ zuba kao modni detalj je već prevaziđen. U poslednjih nekoliko godina u Americi su glavni hit proteze od zlata i platine sa ili bez dijamanata. To su zapravo više navlake za prednje zube, gornje i donje vilice. Začetnici ovog trenda su više i manje poznati reperi. Što se tiče cene ovih navlaka, one dostižu enormne dolarske iznose, čak i do pola miliona dolara. Američka akademija za kozmetičku stomatologiju svake godine proglašava one sa najlepšim osmehom u show biznisu. U anketi koja obuhvata sve članove akademije, Halle Berry je među poznatim ženskim licima izabrana za najlepši osmeh, za razliku od pacijenata koji su najčešće želeli da imaju osmeh Julie Roberts. Za glumca sa najlepšim osmehom izabran je Matthew McConaughey, dok je kod tinejdžerskih zvezda pobedila pevačica Hilary Duff. Što se tiče sportista, pobednik sa najlepšim osmehom bila je Marija Šarapova kod žena, a kod muškaraca Tiger Woods. Lepi zubi, moram da priznam. Hoćete da prokomentarišete možda? Pogotovo ove navlake. Da, navlake smo komentarisali, to stvarno nakazno izgleda, ali meni je stvarno mi je jako simpatično. Negde sam pročitala da Matthew McConaughey u par intervjua njegovih i uživo i u
pisanim medijima da je on opsednut pranjem zuba i da svuda ima četkice za zube, konac u kolima, tri komada u kući, na biciklu, svim, i da je samo okružen četkicama za zube i da stalo ide i da na semaforu vrlo često pere zube. Znači, dobro, to je već obsesija. Da, ali to mi je jako simpatično. Mislim da neko toliko onako zagrižen za pranje zuba. Dobro profitira. A štete li ove navlake na zubima? Pa, navlake da bi se stavile. Moraju da se jelu zubi. Moraju da se oštete zubi, tako da štete. Dobro, recite mi, Bojana, obzirom da ste glumica, da li ste pobornik belih ili crnih, kako to se u popularnom narodu kaže, plombi? Pa ja sam, naravno, dok sam bila mlađa, nisam uopšte postavljala pitanje i nije bilo toliko tih belih, a sad zbog posla, naravno, mislim da imam još nekod od tih koje se stvarno dobro drže iz tinejdžerskog perioda, a kako se zove, amalgamske. Amalgamske, da. Ali sve ostale, nema ih puno, ali su bele i ne samo zbog snimanja, nego najviše zbog toga što u velikom delu svog posla se ja bavim i pevanjem. E sad, pa, kad se priča, to se ne vidi, ali baš kad se peva, to se baš vidi onako. I onda iz estetskih razloga, pa da. Ivona, koje su prednosti jednih i drugih? Prednosti male. Da. Pa prednosti što se kompozitnih belih plombi tiče su estetske prirode. Prednost je takođe ta što je potpuno biokompatibilna, netoksična. Njena mana je što je, reklo bi se, kraćeg veka od amalgamske sive plombe. Znači, minimum je 5 godina, sve ostalo preko dobrodošlo. Isto jedna prednost belih plombi je u tome što ne iziskuje toliko invazivno brušenje samog zuba da bi plomba stajala, jer se plomba za zub lepi, nije potrebno da se ispuštuje određena forma da bi ona stajala mehaničkom retencijom kao kod amalgamskih. E sad, što se amalgamskih plombi tiče, to su velika sporenja. Da, upravo moje sledeće pitanje, u Kanadi, Norveškoj, Velikoj Britaniji su one zabranjene. U mnogim zemljama su zabranjene i sve se stvarno manje koriste iz prostog razloga što se je jedan glavni sastojak, znači amalgamska plomba je živa, koja je izuzetno toksičan metal. Idem brzo da promenim ovu jednu. Da li je u tom smislu one mogu da nam ugroze zaista zdravlje? Pa tu se spore ljudi. Znači, navodno, živa vezana u amalgamu je netoksična, ali neki opet smatraju da postoje živine pare koje se stalno formiraju na nekih 20 stepeni Celzijusovih, da su te pare isto živa i da su one isto toksične. I opet se tu priča o nekim tako simptomima, opet o glavoboljama, o nekim bolovima u nogama, da se to zapravo kao predstavlja samo neko nakupljanje žive usled toga što ljudi u ustima imaju te amalgamske plombe. Sve to sad stvar još uvijek sporenja. Dobro, mi smo daleko od toga. Oni su u upotrebi 150 godina, tako da pokazali su se dugotrajne i onako baš su dugo zamenjivale nedostatak. Došla sam do jednog podatka, bar za one koji i dalje stoje iza činjenice da treba koristiti amalgamske plombe, da je potrebno da imamo bar 500 plombi u zubima da bi ta živa mogla da nas ugrozi. Verujem, ali i malo. Zašto ako nije neophodno, ako postoji nešto što može da substituiše tu živu i da se, znači, stavi umesto plombe amalgamske. Dakle, i vi predlažete bele? Pa ja sam, da, ja sam potpuni pobornik kompozitnih plombi. Pa da, u stvari, kad razmislite da ima nešto štetno u tim belim, pa da onda se sad čovek između dva zla odluči za manje. Ali s obzirom da je njima mana da traju 5 godina, pa ni 5 godina nije manje. Pa nije ni to lakše manje, bar na 5 godina, bar na tu kontrolu. Bar na kontrolu. Znači, javim se mojoj zubarki i dolazim, stižem da zamenim ovu jednu siju što je ostalo. E pa da napravimo jednu kraću pauzu, pa ćemo nastaviti razgovor posle reklame. Evo nas ponovo u studiju i danas želimo da vam pružimo sve informacije kako da pravilno održavate vaše zube i desni zdravim i čistim. Ponekad se i pored sveg našeg truda dešava da izgubimo jedan ili više zuba, a kao jedino rešenje javlja se ugradnja implantata. Implantat je nadoknada izrađena od veštačkog neorganskog materijala.
Dentalni implantati nadoknađuju koren izgubljenog zuba, a ugrađuju se u viličnu kost. Što se ugradnje zubnih implantata tiče, oni se rade u slučajevima gubitka jednog ili više zuba sa ciljem da se nadomesti taj gubitak. Ako govorimo o kontraindikacijama za ugradnju dentalnih implantata, pre svega na prvom mestu su teži endokrini poremećaji kao što je nekontrolisan dijabet, zatim teža bubrežna oboljenja, svi poremećaji i oboljenja kosti, na prvom redu je osteoporoza, zatim imamo i loše navike kao što su loša oralna higijena, zatim pušenje, alkoholizam i narkomanija. Postupak ugradnje dentalnih implantata sastoji se iz dve faze. Prva faza je hiruška, ona podrazumeva samo ugradnju implantata u obliku šrafa u kost. Zatim imamo period zarastanja koji traje od 2 do 3 meseca i nakon toga kolega protetičar uzima otisak i vrši izradu krunice zuba. Procedura ugradnje implantata se radi pod anestezijom i potpuno je bezbolna, a cena ugradnje jednog implantata se kreće između 400 i 500 evra. Ivana, ovo su cene na klinici za parodontopatiju, a kakve se, su cene? To su razlikuju cene, malo moram priznati, od državne ustanove i privatnih. I tako da su cene po privatnim stomatološkim ordinacijama kreću od 600, 700, pa sad, zavisi. Da li od materijala implanta koji se koriste, naravno. A da li ti implantati mogu da prave neke probleme osobama koje su se odlučile da ih ugrade ili odlučili ili su bile primorane? Da. Pa evo, ja ću iz mog iskustva da vam kažem, pošto sam imala priliku da radim sa jednim od naših najvećih implantologa koji u Nemačkoj ima svoju implantološku kliniku, doktorom Vasiljevićem. On daje doživotnu garanciju za svoj ugrađeni implant nepušačima. Tako da, što se toga tiče, nije imao problema za ovih 20 godina što tamo radi, nikakvih. Što se pušača tiče, znači, tu ne može ništa da garantuje zbog toga što je kod pušača narušena ta mikrocirkulacija koja je neophodna da implant bude prihvaćen od organizma. I usled toga može da dođe do tog nekog perimplantitisa, da se dođe do oboljenja, odnosno do zapaljenja tkiva oko implanta, kosti, i da samo organizam izbaci taj implant. Dosta smo pričali o estetici, sad i o ovim ovako možda agresivnijim metodama, ali da ne zaboravimo mališane, oni su nam izuzetno važni i u tom smislu postoji jedna nedoumica kod roditelja, da li treba zalivati zubiće? Pa da nam objasnite šta to u stvari znači. Školski treba, mi smo na fakultetu učili da to treba, to je jako bitno, čim se pojavi prvi stalni zub šestica, odmah je zaliti. S tim što postoje vrlo jasne indikacije, odnosno jasna uputstva kada to treba raditi. U slučaju da ta šestica koja nikne ima jako duboke fisure, da su kvržice, znači visoke fisure, duboke, i da u te fisure može da zapada hrana, da ostaje hrana, da se tu raspada i da dođe do karijesa. E, u tim slučajevima onda tu treba staviti taj zalivač i moja preporuka je da to bude neki providni zalivač da bi se vremenom kad se deca odlaze kod stomatologa na kontrole videlo šta se tu dešava ispod. Jer kad nikne prva šestica, dete još uvijek nema punu okluziju. Nisu mu nikli svi stalni zubi, nije to onaj stisak koji će imati za par godina. A kada dođe do tog stadijuma, onda će taj stisak biti mnogo jači i velika je verovatnoća da taj zalivač, odnosno ta zalivena fisura negde popuca i da se negde jave te mikropukotine kroz koje će opet moći da prođe dosta ove hrane i da se opet tu nakupi. Onda je veće zlo nego dobro u stvari što smo učinili. Kad niču šestice, one odmah izniknu stalne. Dok su im mlečni zubi tu, je li tako? Da, dok su mlečni, to je prvi stalni. Prvi praktično stalni. Prilike s koliko to godina? Pa što ja znam, negde oko 6-7. Već kad smo kod vas, Bojana, Matija vaš ima 20 meseci i pretpostavljam da već pere zubiće. Da, od prvog zuba. Kako to izgleda? Pa mi smo
pošto ja i vodim računa i naravno i sve ostale stvari kojima se bavim vezano za njega, ja sam isto zvala našu zubarku da pitam šta se dešava kad se njemu pojavi prvi zub, kako se pere, koliko se pere. Tako da ona nas uputila da taj prvi zubić gazicom, onom samo s malo vode, pošto on je u tom trenutku, on ima 5 meseci, još uvijek je samo mleko i nešto te druge stvari, a onda već kad su se oni namnožili, a jesu, hvala Bogu, relativno brzo, on pere zubiće sa dečijom onom, baš onom baby pastu, minimalnoj količini, pošto tako nas je savjetovala zubarka. I praktično malte neka onako jedan nevidljivi sloj i naravno tom baby četkicom, to ja uradim ujutru i pred spavanje. Ona je rekla ako uspem da ga uvatim i tokom dana posle ručka, pošto on, mislim, ne sarađuje uvek. Navikao je da sarađuje pred spavanje, to mu je isto tako neki ritual i prijem u koji neka masažica onako već pritvara oči ko da spava, pošto to uradim posle mleka. Znači, apsolutno najvažnije i za mlade i za stare, to je ona i rekla, pred spavanje, ujutru ako uspeš da ga sahvatiš. I to ujutru pre doručka, ne poslije. Koliko puta uopšte treba dnevno prati zube? Najvažnije je, znači, uveče oprati dobro zube i posle, znači, pranja četkicom koristiti konac koji se između svakog zuba postavlja i vuče na gore ili na dole. Taj interdentalni, posebno kod ljudi koji imaju teskobu, znači koji imaju zbijene zube. Zbog toga što vremena više... Stalno zubarka sve govori, u redu ja dolazim na čišćenje kamenca i sve, ali stalno. Naprimjer, ja sticam okolnosti, imam kamenca, to sam isto, naprimjer, htjela da pitam, mada mislim da mi ona već to i rekla, da li je zbog vode, ja ne pušim, ne pijem kafu, ne pijem gazirana pića. Uglavnom to vezuju za pušače, ko pije kafu i tako. I za kafu pljuvačke negdje. E, da, ona kaže, to ne mora da znači, jer za nekoga ko ne puši, ja mogli bi se kaži da imam malo više kamenca, ali ona me stalno podsjeća konac. Da, koncem to može vrlo lako da se reguliše redovno upotrebom konca i taj kamenac koji se nakuplja u predelu tog fronta dole, donjih prednjih zuba, se vrlo lako odstranjuje na vreme da se ne nakupi. Ivona, šta je sa protezicama? Kada tu treba obratiti pažnju i početi, jel, kad vidimo neku izmenu? Pa, po nicanju, znači, zuba, onda... To je, znači, procedura je takva da se ide kod dečijeg stomatologa i onda on procenjuje da li šalje kod ortodonta koji će proceniti da li. Tu se rade i snimci, teleradiogrami, negde se procenjuje kako će vilica da raste i kako će da se razvija gornja u odnosu na donju. Gledaju se u samom tom snimku, se vide klice zuba, kako će da niču i onda se procenjuje da li treba proteza ili ne. Ali nikad nije kasno na protezu. Ajkula svoje oštre zube neprekidno menja i tokom svog života može promeniti i do 30.000 zuba. Mi, nažalost, nismo te sreće, zato čuvajte svoje zube i redovno posećujte stomatologa. Ja se zahvaljujem našim gošćama, hvala vam na razgovoru. A mi se vidimo ponovo sutra od 10 sati. Gledajte Važne stvari.